Dobar dan ljudi, ovo je Slenderman, igrat ću ga malo, The 8 Pages, Slender. Napravit ću sam 50 epizoda, ne znam koji je epizoda, no, ja, can run. Ok, ja ću biti toliko ubašen. What my life? Production. Je mogu dalje igrat 8 Pages. Oh my god, I'm so fucking scared. Čekajte, mam nešto. Mam gasjet. Zapalim. Znam da vidite broj, to ću napraviti nekako u drugoj epizodi. Sada, uprala. Dobro, to mi baš sad ne zanima. Dobro si izvod, ne, neću. Ja ne idem sad tam, nije nam važno, sam tam 100 puta umro, kad sam igrao da skuljim kak se ovo igra. Mickey Mouse. Vidite, Mickey Mouse. Skužio sam gdje budu Pages, budu na jednom velikom drvetu, budu na onom što se sad vidjeli, u kući i ja zapravo sam gdje bude, u mostu. Gubana kuća je surova. Kuća se živi. Da, idem okolo njih i unutra. Hvala, rest odmah. Unutra, stvarno. O moj Bože. To je pišao od Slendermana. Nije. Ne, ja ne idem tamo. Ja sam 101 zarobio od Slendermana. O ne. Kuća je to ogromna kuća. Zašto su je oselili? Svako je pišao. Ja se ne znam. Tu sam bio našao Page unutra. Zato sam se glavio pa sam... Ja ne idem tamo. Ja gledam u kameru, nešto crveno, ja se ono uplašim, šta je sad to? To su ove cigle, gledaj. Sad kad bude Slenderman. Ja sam obon, bojim se. Ko vrag, nisam stavljao ispod daske noge, ali kad se upaš što pošću uradio, dveće cijeli laptop. Što si sad napravio? Ništa nisam tisao. Dobro, ovo je kraj ove epizode. Sve što je bilo toliko nadao. Dobro. Aj bok. Reci bok. Centri.